Rade, odavno se priča o tome da se ipak malo utemelji taj rad sa mlađim kategorijama i ako je po ovome što vidimo sad i po trudu o kojem se priča kada je u pitanju, kada su u pitanju uslovi, da li će biti bolje nego ranije? Nešto, ti znaš koliko smo i ti i ja dugo u ovom klubu i u ovom sportu i do sada je sve bilo priča. Međutim, evo sjeli smo pre početka ovih priprema, mi treneri, i jednostavno smo rešili da to mora da se promeni, da ako kažemo nešto, da tako mora i da bude. Zaista je, u svemu pokušavamo da promenimo, da unapredimo rad sa selekcijama, imamo dobru saradnju svi između sebe, dobru saradnju sa predsednikom kluba, imamo trenera golmana mlađih selekcija, što do sad nije bilo. Znači, postoji neki red, postoji nešto što do sada je bilo drugačije, bilo je, snalazi se ko kako može, međutim već ulazimo u neki ritam koji zaista je vredan pažnje i imamo dosta deteta, imamo preko 140 deteta u selekcijama, imamo konkurentske škole, postoje, znači moramo i mi biti na nivou da bi zadržali svoju decu, trudimo se maksimalno i ja se nadam da će taj rad da se isplati. Tvoja generacija su ovi? Moji su petlići. Petlići? Da. Petlići, ja kažem, evo malo pre sam dao izjavu, petlići, pioniri su zaista dve selekcije, mislim, neću da kažem ništa. Dolaze talentovana deca. Tako je, i omladinci su dobra ekipa, i početnici tu, evo i Dojkić je sad fudbaler priključen da radi sa decom. Znači, ali pioniri, petlići, to su dve generacije, kako ih ja zovem, zlatne. Znači, imamo zaista dosta kvalitetne dece. I ima uslova sada, tako, lopti, opreme, dresova, sve ima. Trudimo se još oko tih lopti da to malo poboljšamo, tu situaciju. Ja se nadam da će predsednik uspjeti to da završi. Sve ostalo imamo stvarno na visokom nivou i terene i sve ostalo što nam treba. Svaki dan se radi, što nije bilo do sada, radilo se po dva, tri puta nedeljno, međutim sad smo organizovali dve malte, ne svaki dan radimo. Jedini slobodan dan je posle utakmice, ako idemo na put ili tako nešto. Tako da zaista svi su zadovoljni, čak i deca, možete i decu da pitate i roditelje, i mislim da to ide u nekom dobrom smeru. Ajde, neka se srećem, sad ću dođem kod ovih tvojih.